Ako ne daj Bože, neko iz naše porodice oboli od neke bolesti, da li bi trebalo da im sugerišemo lečenje, prirodnu medicinu ili treba da gledamo svoje posle? Pa ako si s nekim prijatelj da se neće uvrediti, da mu kažeš svoje mišljenje, možda mu sugerišeš. A ako će da skoči, da ti kopa oči što ti pričaš nešto što nije mainstream, onda bolje ćuti. Znači, samo moraš da proceniš da li negde možeš da progovoriš. Tamo gde možeš sigurno da progovoriš, to su tvoja deca, dok su mala. To možeš, a ovo, posle toga, kad oni porastu, to što si ih naučio kad su bili mali, to je to, posle možeš da im pričaš, ali pitanje koliko.